Mašine strašne priče. Pažljivo slušajte, zato što ću da vam ispričam jednu od najstrašnijih priča koju sam ikada čula u životu. O dečaku koji je mislio da je sve baš dobro, a onda iznenada sve je postalo loše. Jednom je živeo jedan hrabar dečak. Njegovo ime bilo je Tolik. Roditelji bi ga stalno zvali, ali on se nije javljao. Vikali su Tolik, Tolik, i nije bilo odgovora, zato što je ovaj dečak od jutra do mraka pucao na svoj računar. Hoću da kažem, igrao je pucačke igrice na računaru. Kod kuće bi igrao na laptopu. Tu bi pucao na čudovište svakakvim kompjuterskim oružjem. Kada bi njegovi mama i tata otišli sa njim u goste, on bi igrao na tabletu. Tada bi jahao virtuelnog konja i jurio čudovišta, dok bi mahao virtuelnim mačem i ispaljivao virtuelne strele. Dok se vozio autobusom, igrao je na svom telefonu. Razbijao je sva čudovišta na koja naleti. A ako bi Toliku oduzeli sve uređaje, i dalje bi mogao da igra na kalkulatoru. To definitivno nije zanimljivo kao računar, ali takođe može da bude veoma strašno. I tako je on igrao po ceo dan. Ali dan se završio, a noć je konačno stigla. Toliku je bilo vreme za spavanje. Zaspao je, a onda je počeo da sanja užasan košmar. Grozna čudovišta iz uređaja su ga posetila i rekla su: sad si naš! Mučio si nas, jurio si nas, pucao si na nas iz oružja! A sada, uništitelju čudovišta iz igara, poješćemo te za večeru! Ili tako nešto. I počeli su nervozno da jure Tolika. Pokušavao je da izbegne oružje kojim su ga gađali. Ali čudovišta su bila sve bliža i bliža. Gađali su Tolika čime god su stigli. Nije bilo mesta da se sakrije, jer je sve oko njega bilo uništeno. Pogledaj sve ovo! Ti si za to kriv! Ti si uništio naše kuće i naše domove svojim eksplozijama! Vikala su čudovišta. A sada je vreme da ti se osvetimo! Tolik je hteo da se sakrije u žbunje, ali nije mogao, jer je žbunje bilo spaljeno do korena. Za sve si ti kriv! Jurio si nas sa bacačem plamena u ruci! Sve si spalio! Tolik je hteo da se popne na drvo, ali drveće je bilo posečeno. Za sve si ti kriv! Jurio si nas sa motornom testerom! Sve drveće si posekao! To nisam bio ja! To si bio ti! Ti! Od jutra do mraka plašio si nas i jurio si nas! Zbog toga što si radio, sada moramo da te pojedemo! Tolik se baš uplašio! Pomislio je, moram da završim ovu igru! Kako da izađem u glavni meni? Zapravo, ti si danas na meniju! I uskoro ćemo te pojesti! Vikala su čudovišta. Hej, samo malo! Povikao je Tolik. Probudit ću se i isključit ću napaljanje. Mi ćemo pre toga da večeramo. Povikala su čudovišta. Mi ćemo te skuvati i ispeći, a onda ćemo te pojesti. Tolik nije imao gde da se sakrije. Čudovišta su ga opkolila sa svih strana. Seo je i počeo da plače. Verovatno je seo na dugme za beg. Svaka igra ga ima. I konačno se probudio. Od tog dana Tolik se klonio računarskih igrica sa pucanjem. Sada je više voleo drugačije igre, one obične, kao što su hokej, fudbal, čak i karling. Kada igrate toliko igara na otvorenom, na svežem vazduhu, ne možete da imate košmare. On više ni ne sanja. Toliko je umoran od igranja i trčanja da jedva može da dopuzi do kreveta. Tačnije, jedva ostaje budan za večeru. A čudovišta iz igrice su takođe imala vremena da naprave domove. Popravili su, prefarbali kuće, posadili drveće, žbunje, cveće
divno izgledalo. Sada su i oni imali vremena da igraju fudbal po ceo dan. Ali ponekad kasno, baš kasno noću,